espada. Ne pada. Šta se ovo desilo, jebote? Ovaj dečko što je leteo malo pre po zaustavnoj traci se sad tako ovde okrenuo. Ništa, samo nastavio da vozi. Ovdje u suprotnom smeru, kao neko. Šta se da desilo ovdje? Ste dobro, ljudi? Šta je uradio, jeli? Ajde, njima pokažemo snimak. Eto, stali smo, pomogli smo ljudima iz Bosne su... Znači, debilčina ta je, nisam snimio to, ali tamo, znači, otprilike, posle laste, je on, znači, ja sam išao preticanom trakom, ispred mene išao neko polako. I, znači, nisam ja mogao da ubrzam. I ovde, naravno, isto kolona vozila u ovoj srednjoj traci. I on baja daje gas, ovom zaustavnom. Pardon, pun gas zaustavnom. I lagano lik gas zaobiđe, ja gledam, jebote, koji debil. Znači, eto, to je bilo recimo onaj potez posle skretanja za, posle Plavog mosta, znači, taj između Plavog mosta i onog doma zdravlja Voždovac, tu otprilike. I ništa, znači, ono, lik je, znači, ono, ispod autokomande, znači, ono, posle dva minuta, jel, ludačke vožnje, je uleteo jednoj devojci ispred, ispred nje je uleteo na ovaj autoput u traci, ona je zaustavila, zakočila je naglo. Uspela je da stane i uspela je da ga izbegne, ali on se zakucao u auto ispred, u mečku bosanskih registracija, i kad se zakucao, nju je bacio na bankinu, on se okrenuo za 180, se okrenula mečka, on se okrenuo za 360 u srednjoj traci, sačekao 2-3 sekunde, pogledao, gaz, bam, go, i otišao, to je to, nema ga više. Znači, pre toga je bio bahat lik, vozio zaustavnom trakom, pun gas. Gotov je, nema šta, pa nema. Kao ima i registraciju, ne sve. Ovoj momak je zapamtio registraciju. Strašno, onda kad vidiš tako nekog da se negde bahati, ono, i kad vidiš šta može da se desi, da upropasti ono život i sebi i drugima, znači, zbog čega? Zbog dve sekunde, ono, zbog dva minuta, nema neki i 10 minuta, druže, ono. Doći ti policija sad na vrata, tražit će te, optužit će te za bežanje, za nepružanje pomoći, za... Ko zna zašto će sve da te optuže, ono, pobegao si verovatno zato što si pijen. I sad to što si pijen, ti si pobegao i nabacio si sebi još veći problem. Ko te jebe? Ko te jebe kad si glup? Realno. Što se tiče štete, ovaj mečki, pozadi branik malo polomljen, bacio ga na bankinu i to sa strane, ono krilo zadnje. Sigurno će i to morati nešto da se pegla, ali mislim da će čak moći da ga upali, da ga odveze. Poslao sam ovom momku ovaj video što sam ja snimio, čisto da on može da, ovaj, da vidi, pa da se ne vidi, slabo se vidi. Ali dobro. Dobro je da su živi, mogli su da se isprebrču tamo, mogo je haos da nastavi.